Pozdrav, dragi gledalci i slušalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Laički rečeno. Ja sam vaš domaćin Miloš Stevanović, moj današnji gost je profesor Zoran Jovičić i današnja tema je AI, to jest veštačka inteligencija i sve ono što ide oko toga. Samo bih ukratko želeo da vas zamolim da bacite subscribe, like i share ukoliko vam se ovaj sadržaj dopada, jer to pomaže u borbi sa svim algoritmima. Neću više trošiti vaše vreme, već ću preći direktno na razgovor sa profesorom Jovičićem. Dobar dan, profesore Jovičiću. Dobro Dobar mi došli u dan, podcast Laički rečeno. dobar dan, bolje vas našao. Baš mi je drago što ste prihvatili, kao što sam rekao malopre, baš mi je drago što ste prihvatili da budete moj gost. Mislim da imamo mnogo toga o čemu možemo da pričamo. Mislim da ste jedan zanimljiv sagovornik za ovu temu i neko koji je imao veoma fascinantan život do sada. Da li biste mogli za naše gledaoce i slušalce koji nisu upoznati sa vašim, da ne kažem, likom i delom, da nam date neke kratke biografske crte i neki, da kažemo, vaš životni put da sumirate kako bi imali bolju predstavu o kome se radi. Izvolite. Evo, prvo da kažem da i meni je čast da ste me pozvali na ovaj vaš sjajan podcast, jer je jedna novina, ja inače obožavam podcaste, jedan novi pristup i to je jedan, ja bih rekao, skromni pristup, znači čovjek ste izuzetno velikog znanja i iskustva, ali baš se trudite da pođete iz pozicije laika i da nas naterate ovako da mi ta naša stručna znanja ipak prevedemo na jezik laika, jer svi smo mi u 99% oblasti laici, jel tako? I samo u Da, jednom da. malom procentu eksperti, jel tako? Eto, to je taj prvi deo Miloše. Pa evo ukratko o meni, dakle, u liniji obrazovanja sam završio fakultet elektrotehnički univerziteta u Beogradu, da se eto malo i pohvalim, da sam već na prvoj godini izabran za, kažemo, čuvenu specijalnu grupu iz matematike koju je formirao svojevremeno profesor Mitrinović, a za potrebe svojevremeno atomskog programa koji je nekad Jugoslavija pokušala da ima i za tu svrhu je faktički baš jedan nuklearni inženjer Raspopović određen da napravi matematičku gimnaziju u ugledu na ove čuvene sovjetske kadetske škole, je li tako? Gde je iz cijele Jugoslavije su birani najbolji đaci, tu su dovođeni u dom i pod ekstremnim, da kažemo, uslovima su spremani iz matematike i tako da su i bili šampioni sveta vrlo često, tako da se ta gimnazija matematička i dalje smatra najjačom školom iz matematike čak u svetu i dalje. Eto, ja sam imao čast da budem odabran među tih 10, iako nisam završio tu gimnaziju, moja rođena sestra jeste kasnije i mi smo već tada, da mi nije bilo jasno što nas toliko muče, je li tako, ali mi smo već tada radili upravo taj matrični račun, vektorske prostore, koji su u suštini bili neophodni za nuklearne nauke, ali i za veštačku inteligenciju koja je tad počinjala i ona imala svoje uzlete, padove i tako dalje. Eto, taj prvi deo. I da kažem, kad reč o fakultetu, dakle, imao sam stvarno čast da su tu bili ti profesori Kečkić, koji je završio, bio najmlađi doktor nauke na Cambridgeu iz matematike i tako dalje. To je prvi deo. Drugi deo je da sam već na kraju prve godine uradio jedan onako dosta, da kažemo, drsko, prijavio sam se za najbolji naučni rad na fakultetu. To je bila više neka opsada, pošto sam ja malo po ocu i Bosanac, pa onda tako nešto lupim i onda me izazovu drugari i ja onda se zainatim. I tad sam napisao na rad koji je bio kontraverzan u startu i politički, jer sam napisao rad vezano za to da je poenta bila da će socijalizam propasti, ja sam ipak dosta stariji od vas, godište 56. da će propasti ako u kontekstu pronalaska mikroprocesora ne bude pronašao način kako će da nagrađuje i da rešava pitanje kreativaca, jer u suštini već sam tad sagledao da programiranje je vrlo specifična stvar, dakle bliža književnosti nego nekom klasičnom radu od 9 to 5, je li tako?
Da. i to je grešni taj profesor potpisao, valjda mnogo nije ni čitao, ja dobijem nagradu i da budem, što mi posebna čast, član komisije po liniji studenta bila je tadašnji student prodekan Jasmina Vujić, koja je kasnije Mhm. bila prva žena dekan nuklearnih nauka u Americi. Wow. Tako da dobijem ja tu nagradu i sad to se onda nešto preštampalo i tek onda ovi nadležni pročitaju da sam ja tu prognozirao propast socijalizma i taj profesor već nije živ, bio je član CK i on je tako bio ljut na mene da sam ja njega izdao, prevario, jer je ugrožen bila karijera i obećao da neće da ja mogu da se selim s fakulteta, da neću položiti njegove te ispite, a to je bio marksizam i sociologija i tako da. Tako sam ja morao da učim, imao sam tehniku, iz 4 knjige sam učio i to je bilo, stvarno sam to, i onda mi za ceo život ostala ta i ljubav i prema sociologiji, filozofiji, što vidim da je i kod vas, vidim da ste dosta u Jeste. tome. Eto, tako mali detalji iz studija. Diplomirao sam prvi u roku na svom smeru. Upravo danas, kad završimo sa vama podcast, imam skup svoje generacije. Već sam na toku studija bio stipendista Minela. To je kombinacija visoki napon, istraživanje, testiranje visokonaponske opreme, Minela, gde sam uz pomoć Minela i univerziteta bio na praksi u Poljskoj. Čak sam bio u Varšavi, Gdańsku, gde sam upoznao i solidarnost i Lech Valensu, tako da ceo moj život je preplitanje, da kažemo, na neke vrste politike i tehnike, jer i Valensa je bio nije bio inženjer, ali je bio elektromen, što bi rekli. Eto, toliko vezano za studije, onda prelazim idem u Minel, to u to vreme bila najveća firma u Srbiji sa 50.000 radnika. Nepoznata široj javnosti smo mi bavili tim infrastrukturama, znači velike fabrike, elektrane i tako dalje, gde sam opet radio diplomski i to je bilo ovako uvek, što kaže moja majka, možeš li ti nešto na običan način, očigledno ne mogu. Taj diplomski onako ostao upaćen, jer mi je šef Popović, Crnogorac, bio kum sa mojim mentorom i onda je on, bio je sjajan čovek, organizovao da se ispitaju kroz diplomski ti neki veliki, ogromni oprema i znam da su morali da skinu, da prošire vrata na dvorištu fakulteta, jer to nije moglo kamion da uđe, tako da sam radio ta ispitivanja i već jedna od prvih primjena kompjuterske analize je tada bila i taj diplomski je bio predložen za nagradu Nikola Tesla, ali je dobio neki, kako to bivo, politički med. I Nažalost. tad sam onda sam konkurisao baš da odem u Nemačku, evo sad vi ste u Nemačkoj, mnogo mi je bila velika želja da završim neku specijalizaciju, nešto u Nemačkoj, jer tako volim istoriju i onda sam vidio su stvarno najveći srpski velikani bili školovani u Nemačkoj, posebno Jovan Ristić. Evo, voleo bi, pošto smo vezani po više linije za Nemačku, tu mi su u gimnaziji sinovi, eto, Jovan Ristić je završio u Berlinu istoriju, kasnije je još na nekim elitnim univerzitetima se doškolovavao i tako dalje. Tako da, ali i to mi nije uspelo. Međutim, kad je neko uporan, evo sad, pošto će nas slušati različiti ljudi, kad me neko pita stalno, me pitaju za neke zemlje kako bi otišli u Australiju, jer sam državljanin Australije ili stanovnik Britanije, tamo imam i stan i tako dalje, onda ja uvek kažem, prvo pokušam da objasnim, onda prekinem i kažem, znaš šta, poželi dovoljno, pa ko je dovoljno želao i probao, on će i da ode, jer sam saznao kasnije u Australiji, što sam se bavio, u stvari imao sam visoku funkciju pri Ministarstvu prosvete i zapošljavanja Australije, onda sam došao do nekih polutajnih dokumenta, gde su rekli da oni u stvari najviše vole imigrante u nevolji,
koji mnogo vole da dođu u Australiju. I Aha, kaže, ne treba ni okej. primati ove iz nekih pristojnih zemalja, oni dođu i samo komplejnuju, upoređuju, tako malo, A, eto, žale se, da. žale se. Tako da je vrlo važno, kao i za posao, pa i za, ako hoćete, i za brak, i za udvaranje, tako i za imigraciju, pokazati žestok entuzijazam. Eto, to ovako jedna od stvari, malo digresija. Dakle, odlazim onda u Minel i tamo sam se bavio opremom vrlo delikatnom, to je firma Specher & Schuh, švajcarska firma, tako sam odmah došao u kontakt sa nemačkom tehnologijom, što kaže, ko to tamo peva, nemačka medicina, je li tako? To. Fascinantno je to bilo rađeno, kasnije tu firmu kupio ASEA Brown Bover i tako dalje. I pošto sam ja ujedno, videli ste možda snimak jedne emisije za Jesam. RTS, pošto sam ja ovako i zvanično proglašen prvim čovekom u Srbiji kao uspeholog ili success science, Da. čije, te sam nauke ja faktički jedan od malobrojnih osnivača, sporo to ide, ali onda kad to kažem, onda inače mi je bio prijatelj pokojni psihijatar Jovan Marić, on je bio seksolog, a ja nisam baš seksolog, ali uspeholog, međutim to se negde prepliče, je li tako? Da. Tako da ću poneki put, a i to ove moje godine zaslužuju, i poneki savet da dam uz put, jer sam stvarno objavio više knjiga o uspehu i Mhm. čitava moja oblast veštačke inteligencije, pre svega u domenu robotike, i tu nema prevare. Evo, i vi ste u toj oblasti, tu nema laži, nema prevare, ili radi ili ne radi, je li tako? I Da. bukvalno To postoje je super. Molim? Ne, izvinjam se što sam skočio, nego to bukvalno sam samo hteo da napravim to mali komentar na to, na robotiku i to. U principu ja nisam stručnjak za robotiku, ja radim u proizvodnji, roboti su tu oko mene gde želeo bih samo da kažem da veliki broj laika, ljudi koji nemaju iskustva da su radili ili boravili u fabrikama gde ima robota i sa mašinama, oni imaju nekako tu svoju viziju koja često nije bliska istini, onako laički rečeno to izgleda meni, n ajde sad ne želim da vređam, ali nekako malo simpatično, smešno, luckasto izgleda kada oni komentarišu i pričaju o mnogim stvarima i svojem viđenju svega toga. Pa bi hteo bih samo da, rekli ste da imate to iskustva u toj celoj industriji i pričate sa autoritetom, ali bih voleo da ako možemo da izolujemo taj jedan segment robotike odvojeno od priče o AI, ukoliko ste raspoloženi, jer je donekle svet za sebe i povezano i na sve prethodne procese i tehnološke, i industrijske, naravno sve to počinje sa industrijskom revolucijom. Voleo bih da imamo i određeni istorijski osvrt na istorijske kontekste razvoja, jer nije ni svaka zemlja podjednako razvijena i nema slični pristup. I postoji veliki broj mitova i zabluda, pa bih voleo tu da ukoliko možemo da uskočimo tu negde, ali izvinjavam se, uskočio sam i ovaj online Ne, ja bih voleo, priroda. pazite, ja bih čak voleo, meni je bio mnogo, su mi dragi vaši podcasti, posebno kako ste mučili vašeg zemljaka iz Pančeva, psihologa, moram da se šalim, mučili, Da. ali voleo bi tako i sa mnom, dakle da nas vraćate na neku temu, a posebno mi je dragoceno to što ste rekli vezano za robotiku, jer ja mislim da su mediji preplavljeni samo temom chat GTP3, GTP4, odnosno dramatizuju novinari uplašeni za svoj rad, jel tako? I sad kao da je to glavna tema, pa nije to glavna tema, daleko su važniji ovo što ste rekli, prodori u zoni automatizacije svega, što bi rekli, pre svega industrije, u čemu je Nemačka, Japan, Kina su lideri, jel tako, svetski. Naravno. Zatim, automatizacija poslovanja, da li to bankarstvo ili evo vidimo, baš sam sinoć gledao jedan intervju firma Volt, rekao bi čovjek, pa šta sad oni trče okolo, donose pice, ali tek tu je, A, ne bi to uopšte da. moglo da funkcioniše bez veštačke inteligencije, ali baš je važna ta robotika u industriji, jer na kraju dana
sve naše aktivnosti se svode ipak šta smo mi pojeli, u čemu smo se vozili, gde živimo, kako živimo i na kraju se neka tehnološka revolucija ocenjuje po rastu GDP-a, odnosno po prosperitetu svih ljudi, a mislim da je ona pre Jeste. svega u domenu robotike, a manje u kreiranju lepih tekstova za ženske žurnale. Jer po meni pravo novinarstvo ne može nikad da bude pobeđeno od robota, jer Da, e, da. ipak je inovacija, hrabrost, to će mnogo trebati vremena, ali nek se plaše ovi koji pišu tekstiće, lagane, Trač rubrik. ja tako, mojim trač rubrik ili, na primjer, aj sad, To. jeste, koje može i koje može i robot, ali eto, baš je to bitno da nas vraćate na i robotiku, posebno, recimo, ja gledam i kolege koji su u tome, mene recimo fascinira Q-learning, eto, čak sam ovu koronu dobro iskoristio da se toliko, evo to da kažem i to za ne, što ste videli iz mojih podcasta, inače imam svoju teoriju, svaku krizu treba iskoristiti. Sad, da li je to Chinese proverb ili ne, ali uglavnom mi se dopada to i onda ja Jeste. kažem svima, ja patim otprilike prvi sat, dva dana, zavisi kolika je kriza, a onda kažem, da vidimo šta ima u tome dobro i stvarno iskoristim. Ovu sam zadnju krizu oko korone, bio sam dramatično, sam se izolovao, a i mogo sam, jel tako, sebi priuštim, i onda sam rekao sebi, ajde, šta ću da radim, i rezultat te krize su 3 stvari. Uštedeo sam puno para, jer mi kartica nisam mogao da je produžim, lova je stizala, jel tako? Tako da sam uspeo da uradim kao pravi gastarbajter još 2 ploče i da stavim krov na građevini, da bude najveća u kraju, jel tako? To nas, Naravno. već kad nas kritikuju, onda sam toliko forsirao moju ćerku, doktorku, da se pazi, da na kraju rekla, tata, prekini paljbu, predajem se, ja sam trudna, tako sam dobio unuku, jel tako? I Super. Divno. onda sam strasno pokupovao sve živo što je se objavljeno u vezi knjiga, mogu da vam pokažem desetine knjiga iz veštačke inteligencije, što fizičkih, što u PDF-u, gde sam sebi postavio cilj, evo sad, šta je moja neka misija malo životna, misija da dođem do metoda kako upravo, sad što ste vi rekli, laicima, kako objasniti ljudima, imaju strah, gađenje, šta god, kako god, i naravno oni koji žele, da se približi veštačka inteligencija. Evo, to mi je, onda sam bukvalno gledao i sad sam prestao da analiziram i smarao sam suprugu, kažem, pa dobro, da li ovaj namerno je pre to preskočio ili ne zna, ili kako god bilo, ali bukvalno sam primetio da u ključnom momentu preskoče stvar gde čovek onda stane i ne može dalje, tako, jer vi ne možete da preskočite 2-3 stvari gde niste shvatili i onda to nema smisla. Eto, tako da znate da bi i na tu temu nešto im konkretno prikazao, jer smatram da je ovo stvarno nešto ekstremno što se sad dešava, je li tako? Da. Ukoliko bi mogao samo da uskočimo onda sa tim nekim pitanjem kad smo već tu pokrenuli temu veštačke inteligencije, kao jedne ogromne stvari, jednog veoma zanimljivog koncepta iz više uglova koje treba analizirati i učiti o tome. Ja sam isto neko ko voli, iskreno, više trošim na knjige nego na garderobu. To mi je definitivno nešto što je u To se vidi. kontinuitetu da, baš se trudim, ali bi onda postavio to jedno osnovno pitanje, laički rečeno, ako možemo da odgovorimo na pitanje šta je zapravo AI, to jest šta mi smatramo veštačkom inteligencijom. Voleo bih kasnije, ukoliko možemo, da se dotaknemo i koncepta AGI, to jest generalne veštačke inteligencije, jer ja mislim da je to zapravo ono što možda zadaje najveće etičke probleme i dileme sveukupnoj populaciji, filozofima i da ne kažem dubokim misliocima, ali tu postoji ta neka
da ne kažem svakodnevnica veštačke inteligencije, vi ste već i spomenuli ChatGPT koji je tu sveprisutan, verujem i veliki broj ljudi je već to igrao se malo, kuckao, nešto isprobavao, ali mi tu takođe imamo i onu pozadinsku stranu priče gde se opet prave aplikacije, softveri, mini platforme koje ljudi ne vide, a koje opet omogućavaju stvari da funkcionišu, što opet bankarske transakcije, brokerske transakcije, pa se to sve prevodi danas i na elektromreže, na internet. Znači, tu ima mnogo slojeva, ja bih voleo ako možemo kao luk što bi ljuštili da načnemo neke od tih slojeva. Hajde to obično pitanje za početak, šta je za vas veštačka inteligencija, pa da nastavimo dalje ako može. Evo, hvala vam puno. Ja bih prvo rekao da je taj naziv dosta nesrećno postavljen i to je bio više iz zavitlavanja šestorice ljudi iz te oblasti koji su se našli u nekom, pobegli od žena malo da se odmaraju na nekom jezeru i neko rekao, hajde da zovemo to veštačka inteligencija. Znači, naziv je malo nesretan. Zato smo mi dugo i kad pogledate, kad ukucate iza zaposlenja ili bilo šta, radije ukucajte machine learning nego veštačka inteligencija, jer to mnogo bolje odslikava o čemu se radi, jel tako? Evo ja sam baš vama poslao jedan podcast vašeg kolege jednoga, a to je moj kolega iz Zagreba, gde je lepo to dao poređenje. Kaže, prvih decenija je glavna stvar bilo programiranje, gde vi sada isprogramirate proces, odnosno vi morate da znate sve varijante tog procesa, pa kažete ako se desi to, onda kompjuteru uradi to. Ako se desi to, uradi to. I naravno, to je vrlo pedantno, vrlo organizovano. Ali se, što on reče, po onom Murovom zakonu, je tako, toliko se brzo povećavao broj mikroprocesora, je tako, odnosno tranzistora na čipu, dramatičnom brzinom, pojeftinjavao, znači, kompjuteri, i što on kaže, nekad je bilo 3 kompjutera u državi, jel tako, uglavnom za vojne potrebe, a sada što kaže imaš 3 kompjutera u frižideru. I na kraju je rekao u gaćama, pita kolega kako u gaćama, pa kaže, a to sam sad, pošto sam bio na ortopediji, jel tako da iz ličnog iskustva mogu da potvrdim, kaže, pa ovi pacijenti koji imaju inkontinenciju, jel tako, stavim tamo da mogu da reaguju po zovu, tako da bukvalno dok je. I sad šta je tu poenta? Rekao jednu sjajnu stvar, kaže jednostavno broj programera nije mogao da parira tom potencijalu i potrebama. Čak u ovim zemljama zapadne Evrope se broj programera je konstantan već decenijama, čak se smanjuje malo, sve je manje mladih ljudi kao vas, a mi boomeri smo, da kažemo, brojniji, i kaže to se nadomešćuje iz Indije i Kine, je li tako, Azije manje više. I onda šta? Sad, to je sad ta paradigma, je li tako? I onda kaže on, da, ali jednostavno ta veštačka inteligencija, stalno smo mi čučali okolo i pričali o tome, na kraju šta je bitna razlika? Pa bitna je razlika što se došlo do mnogih, evo sad dolazimo do robotike, je li tako, do toga da najlepše stvari vi ne možete isprogramirati na klasičan način, to je previdjeti sve situacije. I evo ja ću baš da on je to lepo objasnio, naravno. Baš je na primjeru auta objasnio, ja sam inače fasciniran Teslom, što je Tesla, je li tako? Inače da kažem i to, ja dosta forsiram, videli ste moje razne, ja imam 100 svojih projekata koje guram i to je faktor uspeha, ja svima kažem, kad me neko pita, pa dobro Zorane, čime se ti baviš, je li tako? Aman, ja kažem, pa formula uspeha je, to je malo američki princip odnosno na nemački, ja stalno upoređuje Nemci i Amerikance kao stvarno dve vodeće nacije ekstremne u svojim branšama, ovi ekstra pedantni, je li tako, i vrhunski u zanatstvu, a ovi opet vrhunski da to izmanipulišu i naprave pare, je li tako? Da. Da skupe pare i naprave dalje. Znači, ja sam ta kombinacija nemačko-slovenskog i američkog. Znači, oni kažu paralelno, guraj to. Ja kažem, ja ubacim 100 udica, je li tako?
da me ne čuje žena, za sad samo jedna udica je ta, mada mi je ovo četvrta supruga. Ovaj, I jednostavno ja pustim 100 i svaku pomalo čačkam, ali reagujem sa kapacitetom i resursima samo kada se pojave idealne okolnosti. Znači, u tom smislu sam, što kažu, pravi se Englez, oportunista i kompromiser. I onda te dve reči, ja kažem šta je problem kod uspeha Srba, zato što su dve najgore osobine za Srbina kad se kaže kompromiser i oportunista. Dakle, nije ono beskompromisan i što bi rekli, baš je kvaran. Sad je našao da napadne, jel tako? Baš Pa, sad je našao, mislim, da. Pa sad, kad drugo? kad sam ja nemoćan. Pa znate šta, to je uspehu, napadaš problem onda kada je, što sam sad ovo sve malo široko postavio, da se vratimo na ajde ipak, na veštačku inteligenciju. Dakle, machine learning. Sada, ajmo da primer automobila. Znači, nije to samo vožnja. Jer, mislim, ne kažem da je lako napisati tekst. To ljude fascinira. Ali ipak u dubini duše ljude mora da mnogo više fascinira, možda mene kao elektroinženjera, jedan Tesla, ili ne samo Tesla, ima još sad proizvođača automobila koji voze bez vozača. To je, a sad da ne govorimo da Tesla pravi svoje robote, jel tako, jer to znanje iz automobila se prebacuje u robote, imamo opet Boston Dynamics, baš sam danas poslao, sad sam počeo i vas da zatrpavam, poslali ste moja nova žrtva za moja deca, kažu, kaže mi ćerka, inače ona je neuroscientist, psihijatar, specijalista i predaje na fakultetu, kaže, tata, možeš da šalješ, ali nemoj da me pitaš da sam to pogledala. Ako je nešto lepo, ti mi to ponovo objasni u 4 rečenice, ali nemoj da me pitaš. Tako da i vas sam zatrpavao ovih dana na tu temu. Tako vidimo da su i Kinezi sad vrlo tu jaki. Sad, vratimo na suštinu. Dakle, i šta je onda urađeno? Potpuno nova paradigma. Znači, šta je sad tu veštačka inteligencija, ajde, ako smo se govorili malo više o robotici. Dakle, nemoguće je bilo da vi isprogramirate na klasičan način kako će da robot vozi automobil. Jer to je nepregledna mogućnost situacije, je li tako? I šta je urađeno? Pa primenjen je machine learning. Dakle, learning. Rekli bi deep learning. U suštini jeste deep learning i da se vratimo onda evo na njega, rekli ste malo istorijski, ali kao paradigma. Dakle, tu se sada ne ide da vi predvidite sve situacije i da onda if then, ako je to, onda će ovo, nego obrnuto. A to je da nađete metod da vi date, ajde da kažem moja 3 minuta, jel možemo sada osim definicije, šta je za mene veštačka inteligencija, čuvena 3 minuta. Evo šta, ajde ovako da zamislimo da je ovo, jel tako, jedan kutija, black box, i šta se dešava? Ajmo, na primjer, šta što je najpopularnije, GPT-4, a manje više se to odnosi na sve. Dakle, deep learning, malo istorije. Dakle, ta veštačka inteligencija kojom se ja bavim decenijama je dosta proba pa pati i tako dalje, ali revolucija je nastala 2012. godine i mora se pohvali malo, nije rasistički, ali se ispostavlja su ključne prodore napravili u veštačkoj inteligenciji uglavnom ljudi školovani u istočnoj Evropi. Da kažemo Sloveni ili često Jevreji koji su poreklom iz istočne Evrope. Aškenazi Jevreji. Ja ne pridajem to IQ, nego više jednoj strogoj matematici, da su moji sinovi bili oduševljeni u prvo vreme koliko je lakša matematika, makar njima bilo u početku u Nemačkoj. Dakle, to je stvarno šokantno. Ja kad sam video, kasnije sam istraživao i predavao na 2 američka univerziteta, kad sam video koliko je za inženjere ta matematika lakša, mada je moj fakultet bio ekstreman, stvarno. Mada sad moram da kažem, kad reč o Novosađanima, da je sada Novi Sad lider
u veštačkoj inteligenciji, tako da se to čuo. Sad, evo konkretno, ajmo, 3 minuta. Dakle, 3 minuta. kako radi GTP4, sad ovaj 4.0? Ubaci se sa jedne strane sve živo što je otkucano digitalno, je li tako? To se ubaci, znači pre svega Wikipedija i tako dalje, znači znamo koliko je toga. Sad, to se, da kažem, ubaci u ovu crnu kutiju, a šta se stavi na kraj? Pa stavi se to isto. Znači, što je uneto ovde, unese se i na kraju. Ali šta se stavi na kraj? Stavi se ceo taj tekst u originalu, sve što je stavljeno, ali se stavi i rečnik. Znači, rečnik, zamislimo 100.000 reči, jedan jezik manje više ima. I šta s tim? Pa evo šta s tim. Bukvalno je to pravo učenje, treniranje. Šta radi učitelj i trener nego priča pa onda ispituje jel ovaj zna, jel tako? Kako to ide? Znači, mi damo tekst, a onda prekrijemo, recimo, svaku treću reč, četvrtu. Jednostavno ga blokiramo, kao rebus. I onda zadamo, a šta je ovde u black boxu? To je deep, vidim da ste u tome, deep neural network, znači veštačka neuronska mreža. Njoj se to pusti na početku i zada joj se zadatak da ona to napiše u originalu, da vidimo da li je naučila, je li tako? I ona treba da pogodi reč koja je ovde prekrivena. Kako to radi? Sad, tu je sad dodir sa mojoj ćerkom koja je opet neuronaučnik iz oblasti neuronauka i prvi je čak doktor nauka iz neuronauka i stavila je čak veštačku inteligenciju, što ako psihijatri ne vole, rizikovala, ali dobila je i nagradu za najbolji doktorat. Ovako, šta je neural network? Ukratko. Znači, jedna simulacija mozga, donekle, je li tako? Kako naš mozak radi? Jel možemo sad i to? Pošto vidim da vas mnogo zanima psihologija. Dakle, naš mozak je, što bi se reklo, prediction machine. I šta je veštačka inteligencija? U stvari, tehnika predviđanja. Kako čovek uči? I što mi to u stvari radimo ceo dan? Mi bukvalno idemo, evo sad po ovom mom stanu, posebno sad što mi je noga malo ugrožena, je li tako? Mi sad idemo i predviđamo šta nas čeka, je li tako? Tu je tepih, tu je i ako je sve u redu, što sam ja očekivao, to jednostavno mi zaboravimo u narednoj sekundi, je li tako? Mi non stop uzimamo informacije i bukvalno ih brišemo. Ali kad se desi iznenađenje, supruga pomila tepih, stavila nešto, idemo ulicom, evo ja sam upravo upao u rupu jer je na asfaltu neko napravio neki stepenik za svoj lokal, ja sam tu parkirao auto, nisam to video, preparkirao se i molim lepo. Dakle, i kako sam upamtio to mesto, znači, kako mi pamtimo? Pa pamtimo tako što kad se iznenadimo, prijatno ili neprijatno, svejedno, da li je lepa cura ili je rupa na putu, tog trenutka mozak primi to kroz senzore, ali odmah šalje znači hormone, ajde da kažemo hemikaliju u mozak, koja služi čemu? Dakle, mi imamo, šta je neuron? Neuron je jedna ćelija, je li tako, koji ima ulaze, kao neke bičeve, je li tako? Ima 3 vrste, jedna je senzor, evo sad mi kad se gledamo, znači mi dobijamo signale od svetla i svaka boja ima svoju veličinu napona, ona ide, je li tako, to je senzor, ona ulazi u neuron koji je vezan za oko i taj signal šalje dalje. Onda imate neurone koji služe da se samo šalje dalje i na kraju ovaj finalni. Sada, ovo je značajna stvar, aj samo kako mi pamtimo, znači prvo kako učimo? Učimo što se iznenadimo, tako. Kad se iznenadimo, onda ide hormon, imaju više hormona, ima hormon sreće, ima hormon straha,
i tako dalje. I kad se kada ta sad sinapsa je ključna stvar, što volite psihologiju, sinapsa je Čvorište, jedan sinapsa bi bilo prostor, kao neko čvorište, jel tako, ili? sinapsa je jedan mali prostor između dva neurona. Mm, Odnosno, ovaj neuron koji je poslao signal, kad ga je obradio, i ovi sad bičevi koji to preuzimaju. Znači, ključna je sinapsa. Da bi neka informacija ili taj napon, struja, ajde struja prešla s jednog na drugi, ona mora to je u stvari se prenosi hemikalijom koja prolazi. Da bi se to desilo, potrebno je da ona postoji. Ona postoji tako što se mi iznenađeni šaljemo hormon, taj, odnosno neurotransmiter, i šta se dešava? Jednostavno, kada on prođe jedan put, dva put, tri put, možemo zamisliti kao da se proširuje kao jedan provodnik, je li tako? Svaki sledeći put će to proći više. Znači, isti signal će dati veći odziv, je li tako? Bukvalno je sve manji i manji otpor. Praktično, mm. mi učimo tako što se te neuronske mreže menjaju. Znači, tu gde je jedan put prošlo, to će, ja to kažem kao neki množilac, jel tako? Ako 4 puta prođe istim tim neuronima, to će 4 puta biti veći signal kad sledeći put prođe. Znači, mi tako, što kaže majka učenja je ponavljanje, jel tako? Da, da. Znači, prilike smo tu videli kako to funkcioniše. I kako mi smo naše znanje sklopili tako što su naše neuronske mreže između različite na osnovu prethodnog iskustva. Sad se vratimo na kompjutere ipak. Znači, imamo neurone, što rekli, veštačke, jel tako, zamislimo da su to kružići, i evo sada se vraćamo na našu crnu kutiju. Dakle, signal uđe ovde, mi naravno pretvorimo u brojeve, šta god daje, jel tako? Znači, te reči, ajde da govorimo o rečima, sa što je najpopularnije, znači, te reči mi pretvorimo, znači, te rečenice pretvorimo u tokene. Znači, to je kao reči, ali malo obrađene reči, jel tako? I šta je, evo sad se vratimo i malo na istoriju, volim na istoriju, dva Čeha su se studenta igrala se sa neuronskom mrežom i praktično dođu do fantastičnog rezultata, što sa malom neuronskom mrežom, oni su stavljali za potrebe prevođenja, ubace velike tekstove s jedne strane, ubace tačan prevod sa druge strane, i onda su se igrali sa tim, odnosno postave iste tekst jedne i druge strane, igrali se sa tim i praktično su došli do toga da pretvore reči u vektore. To je velika stvar. Znači, šta je znači vektori? Znači da svaka reč dobije recimo 500 brojeva. Umesto jednog broja, u rečniku da kažemo redni broj 565, ne. Ajde nek ima 500. A šta je tih 500? Pa to je u suštini razni konteksti, jel tako? Ali opet ponavljam, to je kompjuter uradio i nama to ništa ne znači ti brojevi. Ali kompjuteru znače zbog prevođenja, jer to je bila velika tema. Primera radi, evo, čuveni su primeri, na primer, majka i otac, jel tako, kralj i kraljica. Znači, ako je kontekst ginekologije, mislim, lekar, jel tako, onda će se kralj i kraljica naći na suprotnoj tački, jel tako, jer ne idu kod istog lekara, ali ako govorimo o plemstvu, onda su kralj i kraljica vrlo blizu, jel tako? I sad možemo ići u jednoj po jednoj temi. Praktično, to je jedna velika inovacija, jer kad je to urađeno, to se zove inače, oni koji hoće s tim bave, Word to vek. Znači Word 2 vec. Naravno da su odmah te Čehe kupio ih u Google, jel tako, dao im ogromne pare i na kraju je to Google
I to je sad malo problem, pošto vidim da vas zanima i filozofija tog tehnofeudalizma, jel tako? Da manje više sve firme uzmu kao svoje. Nema više Tesle koji će se, zato je i Tesla toliko popularan, što se borio da njemu se oda priznanja, a ne samo firme. Eto, znači, ulazimo sa rečima, to su ti vektori, i šta se dešava? Na kraju mi treba da dobijemo isto. Znači, ako smo stavili tekst, taj bi sistem trebalo, ako je dovoljno pametan, ako je dovoljno da nam da tačne reči. Kako se to radi? Evo. Dakle, videli smo da te reči mi pretvorimo u brojeve. Ok. I onda to ide u prvu liniju tih veštačkih neurona, je li tako? Taj neuron ima osobinu da sabira, množi, znači on to nešto on tu uradi, šalje dalje. I na kraju, šta je? On u svaku reč u rečniku da verovatnoću. Da li je ta reč koja je trenutno sad, znači on jednu po jednu reč pokušava da ovde popuni, je li tako? I onda on to radi tako što stavi verovatnoću. Kada je on pogodio? Pogodio onda kada ako je ovde bila majka, ako ovde uz reč muter, ako je prevođenje, stavi upravo tu 99. Nema kod inženjera nikad 100%, znači 99% je to. I sad gde moje kolege uvek to preskoče? Uvek neko postave to magijski, što ste vi rekli, onda ljudi se uplaše toga. Nema magije. Jednostavno, prvi put opet su tu bitne te neuronske mreže, jel tako? Znači, između neurona, to što se množi, prvi put je to random. Znači, postavi se kao da se množe svaki od tih impulsa sa recimo 2. I naravno na kraju da neće da pogodi. Neće da pogodi, stavit će kod majke 1%, kod oca 2% i tako dalje. Kako funkcioniše, to je ključna stvar neuronska mreža? Tako što se izračuna greška. Računa se greška. Opet da ponovim, šta je glavni mehanizam? To je ta neuronska veza, ja to zovem množilica. Znači, glavna stvar je, to zove parametar, ovako stručno rečeno, ili weights, glavna stvar je sa čim se množi taj signal. Jel tako? Jer kad bi on samo, recimo, evo, u computer visionu, kad bi on samo bio signal koji mi dobijemo i kad bi ga slali, pa šta? Ništa ne bi dobili. Da bi on naučio, mora nešto kroz učenje da se menja, jel tako? A kroz učenje se menja ta neuronska veza, koliko puta se signal pomnoži. I vrlo jednostavno, formula čak nije tako strašna, to se izračuna i vrati se nazad. Vrati se nazad i onda se faktički malo koriguje ta množilica. Ako je bila svima 2 puta, kod Crnogorci svima voza, svima loza, crnogorski kelneri, jel tako? Nije više svima 2, nego sad je 2,1. Odnosno, ajde malo da idemo još malo stručnije. Dakle, ta formula za grešku ne daje samo kolika je greška, nego i smer. Znači, daje i smer, tako da faktički formula kaže treba povećavati toliko ili smanjivati. Znači, on je prvi put omanuo i gde je trebao da stavi majka, on je stavio recimo drvo, šuma. Pa tu onda treba povećavati verovatnoću. Znači, nama je cilj da kod prave reči bude 99%, a kod svih ostalih da smanjujemo ka nuli, jel tako? To ima neke logike. Dakle, mi kad dobijemo tu grešku, vratimo nazad, on koriguje, tako se bi reklo, paljbu, jel tako? I opet, i opet, i opet, i tako milijarde puta, jel tako? Jer svaki put se pomeri za malo rezultat. I što je veći taj broj parametara, to su da milijarde tih parametara, jel tako? To je veća šansa da brzo nauči i da bude što tačnije
u svom pogađanju. Eto, praktično mogu, ono što mi je glavno, što želim da kažem, ipak nisam više od 3 minuta malo, pošto ipak ovo auditorijum koga to zanima, znači, nije to neka vanzemaljska sila. I onda ja volim da dam 2 primera. Jedan je vojni, a to su mi u Australiji rekli, nisam ni svestan koliko mi Srbi smo vojnička nacija. Ja Jeste. kad sam otišao u Australiju, ja sam sve objašnjavao u military terminima. Imao sam šeficu Nemicu i kad me onako baš grubo tu pomenula, onda sam ja njoj rekao, pa dobro, nemoj samo da mi Nemci pričaju o miroljubivim terminima, malo šale, ali bila je sjajna. Dakle, ajmo vojnim, a imam i ovako malo kulturno podesniji model. Ajmo ovaj duhovit. Znači, kako ja to objašnjavam? Jedna čuvena scena iz naše serije, tu su Bata Živinović i ona baka Vuka. I sad Bata ide gore u misiju da namesti antenu. Nekad su se bile one antene, jel tako? Da. I sada njegova žena dole viče, ceo kraj čuje, tu smo doživjeli, ja sam ipak od vas stariji, i sada to je čuveno nameštanje antena. I sada ona viče, levo, i još, ne, stani, ajde nazad, ajde napred, ajde nazad. I ona sad pokušava da smanji sneg na televizoru. Upravo je to manje više to. Znači, jednostavno mreža pokušava levo, desno, da podesi taj parametar, da konačno dobije ono što je taj original, da dođe do originala. Ajde malo military varijanta. Prva primjena aviona je bila u Balkanskom ratu. Čak prvi pilot koji je poginuo je Srbin, to je opet zanimljiva stvar, kad smo malo hteli da ćapimo neki grad dole u Albaniji. I on je oboren i poginuo. A sad šta je tu poenta? Čemu je služio onda avion? On je bio kao sad, znači nije on mogao da nosi bombe. Sve je to bilo vrlo krhko i slabo. Ali on imao koji zadatak? Da leti gore i da vidi tamo rov ili bunkere neprijatelja iza brda. I onda on javlja ovom topdžiji, ajde sada još malo napred, levo, napred, nazad, levo, desno. Dakle, to je to. U oba slučaja neko je pratio grešku. Pogrešio si toliko, znači podešavanje, štelovanje, eto. Znači nije to neka misterija, ali sad neko pita, dobro, a zašto se to nije deka i tako Zorane jednostavno, što se to nije desilo pre 10 godina, 20 godina i tako dalje. Ovo što ste i vi sada neki put pomenuli, 3 su se stvari konvergirale, desile u nekako slično vreme. Prva stvar je neverovatna količina podataka na internetu. Zamislite samo koliko teksta je Facebook, koliko smo mi napravili na Facebooku, koliko su obični ljudi napravili na Wikipediji, na GitHubu, dakle, fascinantna ta količina. Sad je trebalo imati dovoljno kompjutera da to oni usisaju, je li tako? To se desilo sa cloudom. Šta je cloud? Znači, firme su prešle na to da ne koriste više svoje programere, svoje kompjutere, nego da koriste praktično 2 firme dominiraju na planeti, a to su Amazon i Microsoft. Dakle, oni imaju stotine kompjutera po celom svetu i faktički većina banaka firme koriste njihove te kompjutere. I šta se tu desilo? Znači, to je jedan, znači vidimo mnogo podataka, mnogo hardvera, to su fascinantne količine kompjutera. I zovu se inače data centri, tako, imamo i mi u Kragujevcu tako jedan. I treća stvar, ipak da ne zapostavimo kreativnost, trebali su se desiti ipak i rešenja softverska. I to se otprilike konvergiralo 2012. godine, jer je inače, moram malo se našalim, što ne slušaju deca, jer slušaju, malo ljudi zna da je najveći doprinos tome bila pornografija, jer je u suštini i igrice, jer je stalno trebalo naći bolje i bolje grafičke kartice. I one su jako razvijane, je li tako, za te potrebe,
pre svega firma Nvidia, koja će sad biti vjerojatno i najbogatija firma u svetu uskoro. Međutim, neko se setio i rekao, čekaj, a šta misliš da mi za ovu veštačku inteligenciju počnemo koristimo grafičke kartice umesto klasičnih procesora? I to je bila revolucija. Jer su te Da. grafičke kartice mnogo gluplje za većinu stvari u odnosu na klasičnu, ali su fascinantne u toj obradi matrica. Mhm. Znači, to se neko rekao i ljudi ne znaju, smo mi inače mnogo volimo igrice, tih svi kompjuteraši, tako da najveći prodori se dešavaju zbog takmičenja. Svake godine se u svakoj oblasti mi takmičimo. I šta se desilo? 12. godine je bilo jedno od takmičenja svake godine, a to je Computer Vision. Dakle, dođu sad razni softveraši iz celog sveta, to je bilo u Kanadi, i onda njima daju da njihov robot, odnosno da snimi kamera njihovog kompjutera razne, recimo, životinje, predmete, i da kompjuter kaže šta je to. Mačka, životinja, žirafa, šta god daje. I onda se takmičilo čiji će kompjuter, odnosno algoritam, da pobedi. I to je tako, godinama se to vrlo sporo onako povećavalo. Mučno, ali ipak se povećavalo. Kad jedne godine opet dođe Sloven, jedan, to je bilo u Torontu, i on ekipa lepo primene Deep Neural Network. Dakle, ne jedan sloj ili dva tih neurona veštačkih, nego mnogo. Ne tako puno, ali mnogo. I pobede dramatično. Sledeće godine pobede opet, i to su takmičenje prestali da rade, jer jednostavno se ispostavilo da je pobedio taj model. Znači, veštačka inteligencija je jedna velika nauka gde ima mnogo raznih metoda, gde je samo jedan od Deep Neural Network. To je bila revolucija 12. godine. Onda ovi su Česi smislili to što sam rekao, da pretvore reči u vektore. I dramatični skok se desi, opet Googlovi inženjeri, tu 17. godine, ja tako lakše pamtim, ovo 12. Balkanski, opet Srbi sve po ratovima pamte, znači 912. Balkanski rat, a onda 17. godine se dešava stvarno dramatična stvar, a to je Transformer. Znači, Transformer, i svima preporučujem da pokušaju, ima mnogo toga na YouTube-u, a i sad i ja pravim neki svoj supruga. Znači, Transformer je stvarno transformisao svet. Izvinite, na šta mislite kada kažete Transformer? Šta je konkretno Transformer tu u tom Hvala kontekstu? vam. Molim vas, slobodno, ono što vas zanima Ne, više, samo vi. pošto je to nepregledna oblast. Evo, šta je Transformer u nekoliko rečenica? Dakle, jesu uspeli opet da ovi inženjeri naprave, recimo u oblasti computer visiona, to je za robotiku baš važno, da kompjuter vidi, jeste napravljen prodor. Ali šta se dešavalo? Jedna je stvar ako vi date 4-5 odvojenih predmeta i ovaj to pobedi. Ali šta je realnost života? Automobil ide i on ima 1.000.000 piksela. Mi, ljudi, evo sad pogledamo, to je 1.000.000 piksela. Ali šta mi ljudi imamo? I svaka životinja to ima. Ona ima da se fokusira. Znači, vi kad vozite, je li tako? Vi vidite sve, ali pamtite Eliminišete samo bespotrebno. Da. upravo to, bravo. Znači, mi zaboravimo posle mikrosekunde sve, samo gledamo ovoga ispred nas, liniju i tako dalje, ali mi vidimo i sve okolo, je li tako? U nekom kratkom deliću sekunde, i to ne možemo mnogo da pamtimo, jer naš mozak nije baš toliki. Taj problem je bio nerešiv. Znači, u realnom životu to je bilo lepo za takmičenje, ali ne za primjenu. I šta se ta ekipa seti? To je Transformer. Uveden je pojam self-attention. Self-attention, ajde kažemo, samo pažnja ili samo fokusiranje. Da pokušam to da objasnim, jer i to moje kolege nikako ne uspevaju da nekako
Znate šta je tu problem kad čovjek uči? Evo, ja mislim ćemo svi moći da učimo, kao što sam engleski jezik naterao milion Srba da ga uče, jel tako? To nisam ispričao biografiji, ali eto, Morate o tome, definitivno. to ću morati o tome. Dakle, šta je problem kod učenja ovoga? Koliko god se neko trudio, mi stalno kombinujemo dve stvari kad objašnjavamo. Jedno je šta je rezultat bezbroj pokušaja, a šta je čovek odredio, izračunao, kao ulaz. I ako to taj koji objašnjava nedovoljno razlikuje, stvarno ljudi dignu ruke i kažu ja dalje ne mogu. Tako. Sad da se vratim, tako da, kako si ja trudio, to ostaje u vazduhu. Evo ovako. Znači, kako je taj problem rešio Transformer? Evo kako. Mi smo videli pre toga da su ova dva Čeha sve reči pretvorili u 500 brojeva. I vi imate kao jedan rečnik, kao što imate, ste videli kad rečnik ima na engleskom, pa on da 5 značenja, ili na Wikipediji. Svaka reč ima Naravno. više značenja, je li tako? Da. I svaka reč je dobila svojih 500 brojeva, je li tako? Kao što mi imamo, svaki čovjek ima, je li tako, 7-8 brojeva matičnog broja. Ali, kao što smo rekli, problem je bio kako da kompjuter obrati pažnju na bitnu stvar. I šta se ti genijalci dosete? Uzmu jednostavna stvar, ali genijalna. Uzmu da množe te vektore. Ali kako da ih množe? Da rezultat u stvari množenja bude, aj nemojte se plašiti vi koji gledate, kosinus. U stvari šta je? Jednostavno su napravili da ako su dva vektora, a šta je vektor? To je jedna strelica. Vektor je strelica, tako, koji ima svoju dužinu i svoj smer. Tap, tap, tap. I praktično, oni su u svaku reč dodelili su joj 500 strelica, zavisno o čemu se priča. Sad, ali to nije bilo neke veće koristi. Ima što i šta s tim. Onda su oni uzeli rečenice i svaku su reč pomnožili jednu sa drugim. Odnosno, pokušavali su da vide da li koja reč ima sličnosti u vektorskom prostoru sa drugom. Opet malo delili zastrašujući. Ali ja ću dati primer. Ipak su primeri lepši. Na primer, evo, ajde, nek bude primer prevod sa engleskog na srpski. To je zadatak da uradim. Imate ovakav primer. John left to buy banana and apple. Je li tako? Znači, prevod je bio jednostavan, otišao je John da kupi bananu i jabuku. Ali šta ćemo sada kad u narednoj rečenici kaže ovako? Apple just released new mobile phone. Znači, mora da razume kontekst. Znači, u prevodu bi trebao da prevede da je sada firma Apple, moram reći na srpskom da napišem Apple, što bi rekli po Vuku, je lansirao novi model telefona. Pazite, u ovom slučaju je Apple. Kako sad taj kompjuter da shvati da je ovamo voće, a ovamo brand? To je bila nemoguća misija, znači dugo je šlajfovano. I šta se sad sete ti genijalci? Krenu da praktično množe svaku reč sa svim ostalima, naprave jednu matricu, ali ajmo da pojednostavimo stvar. Pazite, na osnovu čega čovek zna da je u prvom slučaju taj prevodlac, da je u prvom slučaju to voćka, a u drugom slučaju da je to brend.
Pa po tome, po onoj banani u prvi put, jel tako? Znači, kad vi vidite da je otišao da kupi bananu i Jabuku, jabuku, Apple. pa pretpostavljate da je otišao u voćni deo samoposluge, jel tako? I Da, ne da. ide baš čovjek da kupi tako često bananu i Apple telefon. Mada neki put i to. Zato je prevođenje nesavršena stvar, jel tako? Sada, u drugom slučaju vam je jasno, ako je nešto proizvelo mobilni telefon, pa nije valjda voćka rodila telefon. To je sad, oni su došli da jednostavno množeći to, sad to je delim kao magija, ali na kraju jedna vrlo prosta operacija su, oni došli do toga da dođu do konteksta. Što znači, u prvom slučaju, na šta bi živi prevodilac obratio pažnju? On bi gledao, aha, ako moram da prevedem to, da vidim u kom se društvu nalazi taj Apple. Prvi put se našao u društvu sa bananom, pa onda je voće, jel tako? A u drugom kontekstu, u drugoj rečenici se našao u društvu sa telefonom, pa valjda je to Apple brand. Sad ima tih primjera mnogo, recimo jedan od isto lepih primjera je, na primjer, John went to bank to open account and after that he gone to bank river to rest. Znači u oba slučaja je reč bank. Prvi slučaj je Da, da. banka, a u drugom slučaju Drugi moraš obala. prevesti to kao obalu Obala. reke, jel tako? Mhm. Prema tome, kako se to radi? Pa tako što se sada ti prosto izmnože i napravi se šema gde kompjuter onda ukapira te kontekste. Naravno, da bi to stvarno radilo, to mora da bude veliko učenje. Znači, sad to je ono što moje kolege neće da kažu. Ljudi pomisle, aha, pa to sad neki ljudi te vektore odrede, pa neki ljudi, ne, to je sve rezultat ogromnog broja operacija. Dakle, nema mistike, nema vanzemaljskog, jel tako, nego je to. I u suštini vidimo i čovek i kompjuter radi na bazi iznenađenja. Šta je iznenađenje? Pa mi stalno naš mozak računa grešku. Ako sam ja predvideo da je to, ja sam predvideo da je ravan teren dole, pogrešio sam, upao sam u rupu i kao mlad sportista mi je pukla tetiva, jel tako? Znači, i tekako ću da pamtim to mesto. Znači, ja sam pogrešio. Znači, pogrešno sam pretpostavio, jel tako? Isto tako kompjuter uči na osnovu izbrojane greške i sad mora da se vraća više puta. Ja sam 4 puta morao da budem u braku, jer očigledno nisam baš ja to dobro. Nadam se da je ovo konačno, mora da se šalim sa realnim stvarima. Sve to ljudski. Samo Znači, ukratko, znači, to je taj taj transformer transformer. i to, pogledajte, imate različitih verzija objašnjavanja, ali ono što je neka moja životna misija, da ljude ohrabrim da pogledaju stvar ispod haube. Jer, nažalost, 99,9% što ja pratim na temu AI je više ona sociološka, futuristička priča. Moramo i na tu temu, to je moja omiljena priča. Znači, šta je sudbina čovečanstva u kontekstu veštačke inteligencije? Šta je sa vašim poslom, mojim poslom? U kontekstu tom, da vas zaustavim, pošto imam već jedno spremno pitanje, znači veliko je pitanje koje zabrinjava mnoge i koji mnogi novinari opet često spomenju, neki zarad neke senzacionalne, ekskluzivne, catchphrase, lepe naslovne strane, pa to pitanje da li će nas AI i roboti zameniti. To jeste opet povezano za sve to što ste rekli, ali rekli ste, mislim, ja sad ajde kao donekle imam svoje mišljenje na ovu temu i svoj stav, slušajući mnoge mislioce, pa i ljude koji se bave temom poput i vas, ali brojne druge. Ja mislim da nekako postoji ta neka velika strah koja donekle dolazi iz popularne
kulture filmova, serija, crtaća, znači gde mi vidimo tamo neki robot, pa oni preuzimaju svet, pa preuzimaju kontrolu, da li je to opet Odiseja 2001 iz 60-ih, gde HAL preuzima kontrolu, to naravno sećate se, pa imamo tu i verziju Matrix, pa onda imamo i tu celu simulation theory, gde da li je sve simulacija, pa onda imamo tu čuveni onaj, kako zove, misaoni eksperiment Nika Bostroma, paperclip, ono, da li će sve da nas pretvori u spajalice, onda opet tu imamo mislioce poput Sam Harris, on je neuronaučnik i filozof, on ima te etičke implikacije u slučaju opet AGI-a, znači Artificial General Intelligence, što bi značilo neke opšte inteligencije, što znači da bi u tom kontekstu to nosilo implikaciju da se to zapravo radi o jedinstvenom biću koje posjeduje svoju svest. Znači opet, ovo je jedno pitanje koje deluje tako nekako banalno i za naslovnu stranu nekih možda novina, ja mislim da nosi unutar sebe veliki broj implikacija. Pa Da, da, kako vi da. to doživljavate i kako biste vi počeli da odmotavate to klupko, tu problematiku? Da prvo odgovorimo na to neko osnovno pitanje opet i da se vratim na taj jedan neki istorijski kontekst i industrijske revolucije i tehnologije. Nekada je 99% nas se bavilo poljoprivredom, danas je manje od 1% od To, zavisnosti od zemlje do zemlje. to. Pa opet, evo ja radim u fabrici, prišli smo tu postoje roboti, moramo reći da najteže, najrepetitivnije i najopasnije poslove rade roboti. Znači nisu to poslovi koje mi u suštini ni ne želimo da ljudi rade, te poslove gde Tačno. se roboti uključuju. Pa ono što ja mogu iz prve ruke da kažem kao neko ko je u fabrikama već evo 16. godina i koji je okružen i robotima i mašinama, mi zapravo želimo što produktivnije procese, što bezbednije, što lakše za ljude, a upravo nam to roboti i veštačka inteligencija omogućuju. Pa onda, da li će nas AI i roboti zameniti ili će nas dopuniti? Koje je vaše mišljenje? Ako me razumete. A, evo, kad vas slušam, onda ja maštam o svom podcastu gde bi vi bili gost, jer ste Što da ne? sjajan čovek sa mnogo, mnogo znanja i zato se i ponašajte malo tako. Znači, ja sam maštao da ovaj razgovor bude, a mislim da će toga biti još, gde bi Biće. bukvalno bili ravnopravni, da bude više kao jedan panel, nego kao klasični podcast, makar u delu u kome smo stvarno i vi i ja baš. E, sad, ja, pošto mi je žena dosta mlađa, onda ja ne volim da se hvalim time da sam veteran, ja mislim da sam jedini preživeli iz te ekipe, jer sam sa 27 godina kidnapovan za Ameriku, jel tako? Jer sam taj deo preskočio, ali eto, baš zbog tih, da kažemo, jake matematike, onda sam ja vrlo brzo me Minel poslao u Vinču i Pupin, institut Pupin, gde smo radili daljinsko upravljanje, javno rečeno za samo vodoprivredu i ostalo, ali znamo da jedan Aha. avion nismo znali da je nevidljiv, jel tako? Prema tome, Da. i to je bio dokaz, ljudi misle slučajno, pa nije slučajno, mislim, to je jednostavno, mnogo smo mi napredni. Da kažem i to, ajde malo, ja uvek kažem, niko ne može sporiti da mi od 100 sportova u tenisu dominiramo ne samo sa Đokovićem, to nije slučajnost, to je bukvalno, u tome smo jaki. Ja sam slab u sportu i ne mogu da govorim o drugim, ali je očigledno da kad sam trebao neke pare od penzije da povučem iz Australije, oni imaju te algoritme veštačke inteligencije i uporno kaže ne, pošto Australija nema i uopšte te anglo zemlje nemaju ličnu kartu, nema prijeve stana, onda ti možeš da dokazuješ ko si. I sad mi smo onako black country, Srbija, Crna rupa. i uporno mesecima neće da mi prebaci tu moju neke pare na moj račun u Australiji. Ja imam tako metod, kažem, sad ja uključujem moj success mod, probudim ženu u 4 ujutru, slikamo se onako jadni, da i njena adresa bude, pošto sam ja, moj stan izlaz kod nje smo, i sve u svemu, i onda sam ubacio, to je uvek fora, malo digresija, ali to mora bude duhovito, i na kraju ja pišem njima, dobro, jel treba da se slikam sada, pošto sam sve živo poslao što treba, da se slikam sa ambasadorom Australije, Amerike i sa Novakom Đokovićem. Pa to si stavio Novak Đoković, pa kaže, to će da ih jedino izazove da
da se isprepadaju i stvarno su poslali za 3 Da. dana te pare da mogu da nastavim da zidam ovu moju kuću, mislim. Malo šale sada na ove digresije. Dakle, zašto pominjem te godine? Znači, ja sam u toj oblasti već skoro 40 godina. I ja sam svedok upravo tih hajpova, kako se to kaže, ili tako, neko nešto pronađe, krene da obećava, novinari prihvate, jel tako? I krene lova u te projekte, u firme, i posle godina vidi se da to nije ni blizu onoga što obećava. Dakle, prvo da utešimo one koji misle da će za našeg života i karijera da se desi taj, da kažemo, potpuna, vi imate lepo, znači skraćena ta univerzalna veštačka inteligencija, ali tako? Agi što bi rekli. Znači, to je vrlo nerealna priča i ona smeta, jer će previše para da ode, a onda prestane finansiranje. A inače, mi smo Srbi, ja sam shvatio, nas su zvali u vreme, nešto smo najpametniji, nego kada presakne finansiranje i kad čak autoriteti kažu od toga nema ništa iz veštačke inteligencije, onda oni nas zovu i mi se inatimo tamo, glumimo Tesla i kažemo ne, ipak to ima u tome nešto. Ajde se vratimo sada na ovo pitanje. Znači, samo da kažem šapu, znači, molim vas, kogod može, neka malo gleda taj Transformer i vidjet ćete, nije to tako strašno da se razume šta je ispod haube, jer onda ćete se vi izdvojiti. Ja bih voleo da posle ovog podcasta ljudi kažu, aha, znači sad znamo neki trik, pa ćemo mi da krenemo tim tragom, da budemo stvarno deo te priče. Znači, ne da budemo sa winning side, ne samo sa losing side, je li tako? Sad, na ovom planu. Za ovo je potrebno više podcasta, ja kažem zašto? Kad me tako jedan kolega vaš intervju, kažem, pa Marks je napisao 5000 strana kapitala o efektima industrijske revolucije na radničku klasu i nije završio, Len je nastavio i dalje je to tema, je li tako? Prema tome, impakt koji je tehnološka revolucija u Britaniji izazvala parnom mašinom i fabrikama je toliko bio dramatičan. Da je promenilo ceo svet. Promenilo ceo svet. Znači, imali ste, ono što je winning, znači Britanija napravila parne brodove, čeličane i dominirala svojim parnim brodovima sa čelikom planetom. Aj neko smeta, tap, takozvana topovska diplomatija, je li tako? Tap izbombarduje. Gunboat diplomacy. Jeste. Bio je jedan rat koji je trajao otprilike pola sata, neki tamo paša je nekom trgovcu, sultan je nešto Englezu uzeo previše, oni su došli, izbombardovali grad i ovo je rekao, priznajemo, nećemo dalje se paničimo. Malo šale, ali to je to. Znači, zemlja i firma, pojedinac, familija koja je prva prihvatila da pravi, znači, fabrike sa automatskim razbojem, je li tako? Ona je izdominirala planetom. I nisu Englezi osvajali te zemlje. Pa sve su sultani indijski i ovi, kako se zvali, paše Maharadže i paže. Ne, ali svi su Maharadže iz planeta, svi su voleli da Englezi naprave svoj šop tamo, da mogu da kupe ljubavnicama pre svega, to moram da naglasim, da kupe lepu garderobu. Pa nisu Italijani, nije mala Đenova mogla da topovima napravi svoje kolonije po pola Evrope, je li tako? Ma ne, brate, nego su svi plemići volili da im dođu Đanovljani, Dubrovčani ili Venecijanci da prodaju luksuznu robu za ćerke i žene ljubavnice, je li tako? Pa delimično luksuznu robu, delimično i tehnologiju u smislu naoružanja ili same mašinerije. Znači, oni su tu viđali takođe tu prednost. Kako da ne, jer su te fabrike pravili tekako dobre puške i tako da. Znači, to je efekat. Sad, naravno, odmah dolazimo do ludita, znači jedan pokret ludita i mi sad imamo upravo to, ponavljam se. Znači, oni su bili šokirani, do tog trenutka su tekstilni ti ljudi koji su to znali da rade
Lep tekstil, bili super plaćeni ljudi, gospoda, elita, nisu bili plemstvo, ali tu negde blizu. I odjedanput ih kolege izdaju i jedan dobar lepo isprogramira to, podesi i ne treba više tog zanata. Tako da stvarno su podaci pokazivali da su njima dramatično pale plate. Znači, činjenica je jedna da je tu neko stvarno puno gubio. I oni su organizovali, oni su noći upadali, razbijali te razvoje, to se stvarno dešavalo. Onda su Englezi, već kako su nežni, smislili odmah vešanje, ko pomisli da to uradi, jel tako? Tako da su oni u korenu suzbili tu priču, ali se pojavio kasnije Marks i tako dalje, različiti ljudi koji su bili šokirani lošim uslovima rada u tim fabrikama. Možemo samo da se osvrnemo na jednu sekundu, pošto je Ajde. jako zanimljivo to što ste rekli, upravo to zaluditi trenutnu situaciju. Upoznat sam sa luditima, mislim ne nešto mnogo da ja znam o njima, ali znam ko su, znam šta su radili, koje su bile njihove motivacije i želje. Sad ste tu rekli još par zanimljivih stvari. Spomenuli ste da je i Marks došao posle, jer je i njega ste spomenuli kao neko ko je analizirao i studirao stanje tih radnika koji su radili u veoma teškim uslovima, ali ako možemo samo da se osvrnemo na taj istorijski kontekst, u tom trenutku kada dolazi do pojave te tehnologije koja je izuzetno napredna i daleko produktivnija nego što je do tadašnji da kažemo modeli proizvodnje, koji je u suštini bio zanatsko-manufakturnog tipa. Znači oni su zanatima, ručnim alatima i nekim delovima mašina koji su kasnije preuzeti i ubačeni u te, kako se zovu, milove te sa razbojima, znači gde se prave tkanine i tako to. Znači, jednostavno tu je došlo ne samo do tehnološkog ogromnog napretka, već i ugrožavanja postojećih društvenih modela po kojima je to društvo funkcionisalo i onda kao u toj velikoj krizi dolaze naravno i luditi, dolaze u tom trenutku, koliko se ja razumem i sećam, tada su imali pre marksističkog socijalizma u Engleskoj u tom trenutku i taj hrišćanski socijalizam, engleski, anglikanski neki socijalizam sa Ovenom je bio prisutan, u Francuskoj sa Prudonom. Znači, te neke ideje, tehnologija je nešto što uvek je sa nama i oblikuje i naše modele i kulturne obrasce i tako dalje. Znači, bitno je imati tu neki malo širi kontekst i svest da nikada nije samo jedna stvar, već uvek postoji ta neka povratna sprega i neki odnos između tehnologije i ljudi. I mi ljudi imamo tehnologiju da bi nam život bio lakši, da bi bili produktivni. Znači, ne bi trebalo da uzimamo taj luditski odnos, sad ćemo da uništimo svu tehnologiju, što je naravno pogrešno, već bi trebali jednostavno da imamo te neke društvene, korektivne, opet kulturne mehanizme koji nam pomažu da mi funkcionišemo bolje i da imamo i pravednije društvo, pa se onda došli do toga da imamo i penzione sisteme i socijalnu zaštitu i zdravstvenu zaštitu. To. Samo sam hteo da se osvrnemo čisto da damo neki to malo... je sjajan kontekst i iako deluje malo to manime istorije, ali moramo, jer nije ovo prvi put u istoriji. Retko je, ali nije prvi put. I sad ste baš dali, to kažem, volio bi da budete vi moj gost, a bit će, znači sam ja i direktor i moja supruga, znači Akademije za veštačku inteligenciju, tako da ćete vi biti naš predavač vrlo omiljen. Znači, ali šta se tu desilo? Kao što je jedan lepo objasnio, to su sve sjajne knjige, recimo, ljudi ne znaju da jedna inovacija je dovela do feudalizma. A znate šta je? Kako vi ste, Lala, na konju, kako se zove, kad se stavi noga, nisu mamuze, nego... Na engleskom je stirrups na engleskom, a mi to prevodimo kao dizgine idu u usta konju, ali to je, kako se zove, tu gde ide noga, sve o svemu tu gde se stavlja čizma, da bi mogao da jašeš kontrolisano. Upravo to, znači tu se konj zaveže i vi ne možete, vi ste više da padnete sa konja. Spadnete, eto. Spadnete, jeste. I šta je se tu desilo? Prvo su to Azijati krenuli, Huni, oni su osvojili pola Evrope, jel tako, sa tom jednom inovacijom i sa inovacijom da mogu da jedu konjsku mleko i tako dalje. Znači, ali
onda su i Evropljani preuzeli. Ko je prvi preuzeo to, on je izdominirao. Kako? Onda su Španci krenuli da oslobađaju Španiju sa konjicom i praktično Rekonkvista pre toga čuvena. je ipak Pešadija bila glavna. Uzmimo Rimsku imperiju, Pešadija je glavna, je li tako, legije. Onda, kada je shvaćeno da onaj konjanik koji ima te, sad znamo o čemu pričamo, on je Stirrups, mogao da ja ne nosi znam. koplje, pa Da? jeste, stirrup, eto, to je problem, ja stirrup. Znači, on je nosio koplje, jel tako, dugačko Da? 3 metra, i jednostavno on probuši ove Pešadiju, razbije sve, ali sada je trebalo kralju puno tih konjanika da budu obučeni, obuka je duga, on treba da ima oklop, treba da ima sve to što treba, jel tako? I šta se desilo? Feudalizam, ima raznih teorija kako nastaje feudalizam. Ali jedna od teorija koja se meni dopada, ja više volim taj tehnološki deo, Mhm. da navijam na inženjersku stranu, jednostavno je shvaćeno da treba da ti njemu daješ keš, da on, zlato je bilo ono vreme, sad on, šta će kralj? Onda je kralj rekao, ne, ja ću budem vlasnik cele zemlje, tako, pa ću ja davati konjanicima da oni ne rade, nego da žive od ovih komšija, ja ću da napravim od njega plemića. Faktičko, plemići su bili konjanici. Nisu oni bili, mi se zamišljamo, oni lepo žive, uživaju tamo, ne. Spahija, turski, ili, Da, evo, vi ste u Nemačkoj, Junker, šta je Junker? Pa Junker je bio da. konjanik, je li tako? Koji je na osnovu tog svog konjičkog staleža, je li tako, I da, imao, vojničkog umeća. dobio je land, je li tako, i faktički je to bio porez, njegov prihod od seljaka koji su radili. Seljacima je bilo zabranjeno da nose oružje, da vežbaju, da ne bi napravili seljačku bunu, tako da su Upravo ti to. ratovi bili sa malo žrtav u odnosu na, evo, inženjerske ratove, ja Kasnije izgledam moderne. inženjerske moderne ratove, gde dok je bila to konjica, oni se lepo nađu, dum, često se profesionalne vojske pa se dogovore, jel tako, ko će koga da Da. izda, manje više su to bili ko advokati, mislim. Sad, da ne širimo temu, videli smo kako je čitav sistem napravljen na osnovu toga, jel tako? Naravno, čim je konjica prestala da bude relevantna, to je kad su pojavljeni mitraljezi, topovi, Pa i tenkovi, puške, šta bi da. puške, tako je feudalizam bio sve manje značajan. Sad se vratimo na ovo, videli smo, ali šta se tu, evo, ajde kažemo glavna poenta. It is contra-intuitive, eto, Da. ja mnogo više predajem na engleskom i sad izvinjavam se kad Ne, usporim malo. jasno. Kontraintuitivno ili kao obrnuta logika, kontralogici je. Bravo, Da. pomogli ste mi. Znači, deluje obrnuto logično, ali evo ja moram da navedem. Ajde, šta je poenta? Ja sam tu optimista i da kažemo skoro utopista. Imate distopiju, kraj sveta, Mhm. ili utopiju. Ja sam neki racionalni utopista, ali ja stalno pominjem, videli ste u mojim postovima, demokratija, Jeste. i već me ljudi zavitlavaju, moje društvo i deca i to. Čale, pola sata nisi davio sa demokratijom, jesi dobro, mislim, ovo da kažem, Da. ali Ja zašto je mislim da postoji demokratija izraz bitna? koji bi vas bolje opisao, čuo sam ga, Ajmo, e, tehno-optimista. Pošto kao tehno-pesimista, tehno-optimista, bravo. da, To. Jer tehno-pesimizam vodi utopija u distopiju, a ovo bi kao u utopiju vodilo. jeste, ali ja uvek kažem ograničenje. Ja sam Mhm. tehno-utopista ukoliko budemo usavršavali demokratiju. I ja sam bio zapanjen, recimo u Londonu, dugo sam i živio u Londonu i tako dalje, i sad u toj mojoj lepa biblioteka i vidim ja onako bista Darwin, znači 10 najvećih ljudi sveta u istoriji, Darwin i pro njega Marks. Ja pitam onoga, znate, je li ovo Marks? Ja sam inače, rekao sam morao da marksizam savršeno naučim, da me ne bi izbacili s fakulteta. Ja kažem, pa dobro, ste vi neki antikomunisti, ovo ono, ne volite Ruse, ovo ono.
Kaže, a ne. Onda kad odete u njihovo groblje, najčuvenija faca je Marks. Kažem, pa čekaj sad, o Da, čemu se tu radi? plaća Mi se. smo Ja sam čuo da se antikomunisti. plaća da se ode na grob, Pa jel da, tako? kažem, kako Mora se to plati da bi se došlo do smo, groba. kako sad vi nas tamo kritikujete da smo mi neki komunjare, pa mi smo izbrisali Marksa, Tita hoćemo da izbacimo iz groba, kako sad vi to? Kaže, ne, kaže. Inače, to je radnička opština, siromašna. Kaže, Labour stranka i uopšte većina Engleza jako je zahvalna Marksu na čemu? Evo, na čemu? Tako što je Marks prvo pisao, onda se iznervirao, su napravili radničku internacionalu i Mhm. samo su jednog dana pozvali, ali ne samo radnike iz Britanije, nego iz Nego cele celog sveta. Evrope. I ovi su se, jednostavno se nije policija snašla, i to plemstvo, i ti bogataši. Odjedanput je hrupila neviđena količina ljudi u London da traže Radničke opšte klase. pravo glasa. Opšte pravo glasa. Ne revolucija, opšte pravo glasa. U to vreme je to bilo za muškarce, ali vrlo brzo i za žene. To je I zanimljivo baš zato da, što je sam Marks nije verovao u demokratiju, nije verovao u liberalizam, da, nije verovao da će da, da će da da je to bilo kakav uspešan model, već da je to nešto što treba prevazići ka tom nekom inače, njegovoj utopiji. inače su zanimljive, moja žena mnogo voli brojeve i imena. Ali stvarno je zanimljivo. Pazite, 1689. se dešava Glorious Revolution, kada Da, Englezi čuvena. uspevaju da otmu vlast od kralja, doveli su Holanđana, rekli bit ćeš naš kralj, ali bez vlasti, i to je stvarno revolucija demokratska koja je omogućila fair takmičenje koliko toliko, jel tako, i po Pa, meni omogućila tehnološku revoluciju, naučnu tada. 100 godina kasnije to rade Francuzi i Amerikanci. Opet, pazite, Amerikanci. 1789. Ali na 2 Francuzi različita načina, mora se reći opet, na dva načina, gde su priznajem sad, da, Amerikanci da, su imali taj više inkrementalni britanski pristup promeni društva, dok su Francuzi imali ono, jel, crveni teror i sve užase koji su proistekli, jel? jeste. Pa tu postoji, evo, pošto vidim da je ovako jaka tema, tu postoji opet, kao u nauci, pesimistički odnos prema razumu koji imaju Englezi, Mhm, zbog Huma, zbog njihovih empirista. I imate, evo, vi ste u Nemačkoj, Kant, da, Francuzi, oni imaju jedan optimistički pogled na ljudski razum. I sad, na prvi da, pogled, šta je bolje? Pa ja mislim da je bolje pesimistički odnos, jer iz tog pesimizma Englezi imaju ovaj stav. Jednostavno, oni kažu, koliko god da čovjek bude pametan, ne može jedan čovjek da smisli sve lepo za Englesku. To mora da jeste. radi 10.000 ljudi, lokalni poslanici, ovi poslanici, sudije, porote i tako dalje. Znači, oni nemaju uopšte iluziju da će se ikad pojaviti neki genije koji će da smisli za sve. Moći Dok sve da zna i da Francuzi, bude najpametniji, da. čitava ova Evropa koja je odrasla na opet velikim filozofima, Kontinentalna, ima da. ima i dalje, nije se izlečilo ideja da će se pojaviti neki idealni X-men koji će da reši To je probleme. ono, Pa im se pojavi to Hitler, pa im se pojavi Stalin, pa se pojavi taj, sad, nažalost, pa i vidimo Bonaparte i pre toga, ali to Bonaparta. nekako I vi opet ste imamo lepo tu rekli, da, ali recimo Amerikanci su taj svoj ustav pisali bukvalno decenijama. I ko? Priznaje da su to bili Federalist robovlasnici. Papers. Priznaje su to bili bogataši koji su rekli, a ne, nećemo mi sada da se pojavi neki da nas zavitlava sve. Ljudi ne znaju da je koren demokratije ove moderne 1215. godina, kada su se okupili baroni, odnosno Magna zemljoposednici, Carta. njih par stotina, i rekli ovome kralju Jovanu bez zemlje, bajo, jebote, ne znaš da ratuješ, potrošio si nam silne Sve pare, si nam uzeo. Sve ćeš da nam ulaziš u uzmeš. zamkove, uzimaš u zamkove koliko ti treba, ne može. I onda su Ne hteli da ga može. roknu. To je bila ovako najnormalnija stvar ono doba. Onda se pojavio jedan biskup i rekao, ne, ajde da smislimo nešto malo mekše. I onda rekli, Da. čekaj, pa mi sad umesto da redovno ubijamo kraljeve, uzmemo imperatore, pa svake 2 godine su ubijali imperatori ili U Vizantija Rimu, ili pa da. tako Da, i dalje. u Rimu i u Vizantiji.
i kaže, ajde mi lepo da on potpiše. I on stvarno, Baja, potpisao, kaže, bolje potpiše nego da me roknu, i potpisao je dve ključne stvari. Da parlament određuje porez, parlament određuje na što se troši i praktično parlament određuje da li će biti vojske i koliko će košta. I dan danas oni imaju ritual svake godine u Senatu, kao, da li nam treba vojska? I onda ovaj kaže ne treba. I onda krenu, mislim, izviješnog, ali to ide do perverzije. Dakle, i činjenica, naravno, da su oni, svaki kralj je pokušavao to da oduzme prava parlamenta i oni su se, bogami, dobrih 5 vekova tih kraljeva uzajamno su se mučili. Napred-nazad. Konstantna borba, onda znamo kako je prošao ovaj kralj 1650, je li tako? Kad je hteo da hapsi poslanike, on je rekla, pa nećeš, Bajo, i na kraju su njega osudili na smrt. I sad imamo Cromwellovo doba, vrlo kontroverzno, je li tako? Ali dan danas Cromwellov bista stoji sa konjem ispred parlamenta i kraljica ne može da uđe u parlament i dan danas, a može samo u senat, dom lordova, ali tada mora bude ponižena da iz njene ruke, da iz ruke prime ministra dobije i da pročita šta ona misli da će da bude naredne godine. Dakle, dotle ide taj... Znači dirigovano. A zna se ko je glavni, parlament i tako dalje. Naravno, da bi to funkcionisalo, evo sad, bit ću dosadan i ovde, pošto ja inženjer, meni je to potpuno jasno. Kaže, žena, ali kako ti to misliš pa se ljutiš na ljude? Pa ti si ceo život u senzorima. Šta je za mene demokratija? I drago mi da je vaš prethodni gost bio čovjek koji se bavi opet fašizmom, odnosno kako dolazi do psihološkog stanja da većina ljudi prihvati autoritarnost. To je velika tema. Sad, ja gledam iz ugla inženjera. Kada vi imate sistem, naravno da se razumemo, ja ne govorim sad o spoljnoj politici. Kad se moja zemlja matična nađe prema nekoj od tih anglozemalja, pa naravno da ću biti, mislim, kompleksno pitanje. Ja govorimo o unutrašnjim sistemima, ne o spoljnim. Znači, imamo dva skupa. Jedan je skup građana koji glasa, i imate skup ostatak. To je kao sad skup moje dece i sve ostale dece. Pa mislim, ipak ću malo više da navijam za svoju decu nego za svoju ostalu decu. Tako. Sada, ja doživljavam, zašto je bitna demokratija? Ajde sad da idem na poentu. Ja se osjećam dosta krivim kao saučesnik u veštačkoj inteligenciji, kao onaj Oppenheimer i ekipa, ako rezultat bude taj da Elon Musk je dobio, evo, pre nekoliko dana je sebi pripisao desetine milijardi zarada. Milijardi. Da. Pustio silan svet, je li tako? I dakle, ja smatram da mora da demokratija se ojača do tačke da se kaže, pa gospodine Musk, ili već vi koji se hvalite, divimo se mi vaših 200 milijardi bogatstva, ali ajde 1% da platite porez ove godine. Znači, svako od nas plaća porez na kuću u kojoj živi i to se smatra normalnim. Na tvoju platu se i tekako uzima porez. Ali vidi, na neki način na akcije, na bogatstvo u akcijama se porez ne plaća. Kako sad to? Je li tako? Znači, to su već neke malo šire teme, finansijski konstrukti, tu bi već dodatno otišli. Poenta je jedna. Znači, da bi ja bio tehnološki optimista, mora da se jača demokratija, a deo od moje misije da što veći broj ljudi zna kako veštačka inteligencija radi da bi mogli da je kontrolišu. I moja sestra je bila uporna, ona je pesimista, inače elektroinženjerka u Sidneju, i ona je to onako ko prava Srpkinja odbijala sve to, ona volite teorije zavere i tako dalje, ko većina naše dijaspore, je li tako? I odbijale moju veštačku. Ja veštačko, inače se svako večer čujemo i tako dalje. Šta će biti? Tap, prevari je veštačka inteligencija, ona je pomislila da je stvarno neki fond iza koga stoji Elon Musk, a ono je, brate, bilo lažna, deep fake. Znači, sad imate ljude koji pozivaju da date pare, oni lepo tu da evo, ne. Znači, pa sestro, da si malo svog starijeg batu htjela da čuješ, onda bi ti on rekao da jedna od malignih stvari i opasnih stvari i za demokratiju i za džep svakog od nas je fake glas.
Znači, lažni Da, da, glas, evo deep ljudima fake-ovi. jave Da, da. telefonom, čoveče, uzmu glas njegovog sina i on se javlja telefonom, nesreća se desila, ćerka mi je ugrožena, ćale pošalji pare, on ladno pošalje na te račun, ne razmišlja. Dakle, to su negativne stvari, ali čovjek ako Da, da. zna, imaš veće šanse da sprečimo negativne stvari. Zato je moja misija da što više se o tome zna. Sad, šta je ono kontraintuitivno ili kako ste rekli protivno prvog razuma? Kako ste to preveli vi? Evo šta. Dakle, ja tvrdim i dokazujem što bude veća automatizacija i primjena veštačke inteligencije, biće veća zaposlenost, ali na lepšim Da, poslovima, sa više da, para i što je osnovno, dramatično će se poboljšati naš životni standard, a time životni vek. Kako sa to? da. Evo, kako će sada se smanji nezaposlenost? Evo primer koji je iz ovih gomile knjiga, ću posle pokažem neke od njih, volim, ja skupim te primere. Evo ovako. Znači, kad se u Americi pojavio automobil i voz u negde slično vreme, masovno, onda je bila drama šta će biti sa kočijašima. Znači, imali ste tada 500.000 ljudi je živelo od toga što je prevozio ljude i robu. Tako. I oni su vrlo brzo otišli u istoriju. Sad pitanje, šta mislite, da li se smanjio ili povećao broj ljudi koji se bave prevozom ljudi zbog dramatične automatizacije, dakle voz vozi mnogo više ljudi i brže i auto. Šta mislite, da li se povećao broj ljudi koji se bave transportom ili smanjio? Ja mislim da se povećao sve ukupno, znači Bravo, donja crta da se povećao drastično. vidite da ste završili dobro fakultet. Upravo to, a i logika. Znači, na prvi pogled nema logika. Šta se desilo? Pa upravo za tih 20-30 godina se za 10 puta povećao broj ljudi koji se bave transportom. Kako? Zamislite koliko ljudi je radilo železničke pruge, pravilo vozove, bili mašinovođe, bili skretničari. Pa bilo je Onda, tu zamislite jedno koliko... zanimanje je bilo tu, ako samo na toj temi sa Da, da, kočijama i konjima, baš to, znači, ja ne znam sad koliko sada, pročitao sam podatak, tipa za New York, početak da, 20. ili kraj 19. veka pre te masovne automatizacije i pojavljivanja automobila u masovnoj upotrebi, ne znam koliko hiljada ljudi je samo radilo na skupljanju konjskog izmeta i čišćenju grada, jer je da, stalno, da prostite, bio usran grad od tačno, konja. tačno. Znači, i sad neko ko bi hteo da širi paniku i da pravi te naslove, Da, da, rekao da. bi, pa da, sad će 10.000 ili 10.000 ljudi da izgubi posao. Mislim, u suštini hoće, ali će biti preusmereno u nešto produktivnije, Upravo malo to. A uspešnije da i ne tako dalje. govorimo koliko je ljudi poginulo, pa više ljudi ginulo od konja nego od Od auta. konja nego da, da, Pa da, uzmite da, da, muž da. Marije Kiri, konj ga ubio. Pa ne znam, to je nebrojeno ljudi, mislim, pa Da, konj je da. potpuno jedno biće, a da uporedite vi Naravno, upravljanja naravno. konjem i autom. Sad, Da, da. i takođe automobili, pa autoputevi, Ford, to je ogromna... I onda će neko reći, pa čekaj onda, a čemu onda? U čemu je štos ako sada je trebalo 10 puta više ljudi da se bave transportom, pa što ljudi nisu ostali na konjima? Ali sada se 100 puta brže putovalo. Roba se 100 puta jeftinije prevozila i moglo se doći do velikih gradova. Moglo se doći do specijalizacije. Sad je čovjek mogao da u jednom gradu se specijalizuje samo za jedan tip šrafova. Zašto? Pa mogao je da dobaci do veće teritorije. Znači, došlo je do naglog povećanja standarda. Gradovi su postali drugačiji, znači ceo život je izmenjen zbog voza i automobila, je li tako? Ali videli smo da se nije smanjio broj zaposlenih u transportu. Drugi primer nama blizak. Da li se smanjio broj ljudi koji se bave aviotransportom time što je naša omiljena kompanija Wizz Air, je li tako, ili već znamo, Vizer, standardno. ajde, Wizz Air, Srbima je najbliže Wizz Air, da li se smanjio broj ljudi u aviotransportu zato što su izgubile posao tete koje su sedele u svakom gradu da prodaju karte. Pa nije se smanjio broj ljudi, nego se dramatično povećao broj ljudi koji je u aviotransportu, je li tako?
Ali šta se onda tu, ko je tu dobio? Ove su Svi, tete izgubile. Pa svi dobili smo smo dobili. svi, jer je Pa, transport postao dramatično jeftiniji. Ja moram jeftiniji, stalno da efikasniji. objašnjavam, ja stalno moram da objašnjavam mojoj sestri i mojim sinovima, pošto i dalje plaćam alimentaciju, jel tako? Mhm. Ja moram da im dajem izveštaje, što videli ste da putujem non stop, jel tako? Sad me malo sprečila ova noga, jel tako, ali mesec dana dovoljno. Evo sad sam imao baš predavanje predivno u Italiji, u Bolonji, nismo otišli. Ja kažem, ljudi, ali ja idem za 10-20 evra. Ja Da, pošto da, smešno. nemam striktnu, ne idem u fiksne termine, Ivana je za to specijalista za platforme, ona samo kaže, evo ga popust, evo ga 10 Mhm. evra, 15 evra, ja moram da im šaljem, jer oni misle da ja sad trošim neviđene pare na to. Da, da, Dakle, da, da, da. punjavanje, sad da imamo, svi znamo šta je, ali u čemu je to? Pa upravo veštačka inteligencija i internet popunjava optimalno i naravno, kad je letnji raspust, ta cena Gde je iz skuplje? Nemačke 300 evra, je li tako? Ali, ali ne idu svi avionom na letnji raspust, je li tako? Naravno, naravno, naravno. Znači, i recimo, evo to, a ima nešto što je mnogo prizemnije. Oni koji se jako boje gubitka posla. Evo, ne znam to da sam vama poslao generalni direktor Volt, kompanije Volt, je li tako? Ne, Znači, niste mi, ali nema veze, poslaćete. da, primjera radi, pa da li je neko mogao da zamisli pre 10 godina da će i srednja klasa, da ne kažem srednja, niža klasa, pozove i donese mu hranu koju voli. Pa evo Pa i žene jadne radnička više, klasa, objektivno. Objektivno radnička i klasa. radnička klasa. Pa da. I sad šale se ove žene, kaže, sad sam izgubila zadnji atribut koji sa Adut, godinama adut. ženama dođe, adut, da kuvam lepu hranu. Kako ja mogu se takmičim sa ovim vrhunskim kuvarima, je li tako? I sad Da, da. vidite vi, ja gledam urbani momci, i to zanima, ja ih sad pitam. Vi ste urbani momci, piče sa biciklima dovoze, je li tako? Mi smo zamišljali, ne, imaju neki razlog da se to dopada. Pa zašto da ne, umjesto teretane, ovde još svaki put vidi neke nove ljude i tako dalje. Dakle, pazite, veštačka inteligencija, ali to ne bi moglo da veštačka inteligencija njemu ne obrađuje podatke, ko gde da ide. To je jedna Da mašinerija odstrani fascinantna. nebitno, da uzme ono što je bitno, da To, izoluje i izoštri da, sliku. pazi, recimo, baš je to govorio, ne znam koliko godišnje miliona on ima primedbi. Evo, moja žena Da, da. obožava to, a i sin obožavaju da zvezdaju te platforme. Ako kad bude čula, ima se možda ljuti. I samo im daje primedbe. I to veštačka inteligencija bukvalno neće da ulazi u detalje, samo mi da popust. Bam, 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 bam. Da, Ja da, kažem, da, pa da, da. Ivana, nisi ti prevarila tamo nekog živog čoveka, nego varaš moju jadnu veštačku inteligenciju. I ona je non stop na nekim popustima, a nisu stigli na vreme koliko obeći. Sad ne idem u detalje. Mhm. Dakle, znate vi koliko bi hiljada ljudi moralo da radi Pa i complaints, desetina hiljada. primedbe, recimo, ili Airbnb. Ja Da, sam da. zaradio pare za gradnju kuću u Londonu, tako što sam podelio moj stan ko pravi Srbin, divlja gradnja, na kraju za da Da, mi da. uzmu stan. Divlja gradnja, ja to napravio 5 soba od 2,5 sobe. Ja sam se odro od para preko Airbnb-a. Ja obožavam te platforme, jel tako, Mhm. koje su unele revoluciju Booking.com u turizam. I sad šta? Mhm. Pa jesu možda malo u početku se plašili hoteli i plašili se Mhm. agencije turističke da će izgubiti posao. Ma nije istina, hoteli su i dalje puni, ali je zato i niža srednja klasa mogla da obiđe za sad Evropu uz pomoć jeftinih aviokarata i uz Da, da. pomoć I jeftinog Booking.com-a smeštaja. i Airbnb-a. Dakle, jednostavno će se desiti i dešava se pred nama, ali vi ste lepo rekli, ljudi nisu svesni da mi već sad živimo u tome. Airbnb je faktički veštačka inteligencija ili Uber, uh, Lyft, Uber. Bolt. Na primer, ja obožavam sa te platforme i tako, iako sam godište 56. je tako? Ja obožavam, ovi moji vršnjaci su u šoku kad idu sa mnom negde. Kako ja to hendlujem? Ova moja platforma, ovde Google Map, tap,
ideš po gradu u koji si prvi put Pa došao i da. onda šokiram, moram da se šalim malo, šokiram naše gastarbajtere, ja sam gastarbajter, jel tako, u Beču ili, kaže, pa ti mene Sve lažeš, pa znate ti gde si je. živeo u Beču, kako tako sve znaš, jel tako? Prema tome, Da. evo, mi smo već platforma civilizacija. Znači, ko Jeste. danas ne koristi platformu, on je stvarno osuđen da živi u prošlim vremenima. Dakle, ja uz Kao pomoć što bi platforme, moj ceo dan je platforma. Odemo u Švajcarsku, platforma je. Znači, dođem jeftino na aerodrom. Sa aerodroma ima ja sam dobra za kako se zove, auto. BlaBlaCar. Ovo kad BlaBlaCar vozi me za jeftine pare, još Da. nađem društvo usput, razmenimo kontakt. Onda Super. tamo platforma je za kupovinu karata. Nemate vi tamo više na stanicama ljude. Ćao, doviđenja. Onda uzmeš Da. ovaj FlexiBus da te razveze. Kombiniraš, bukvalno, da ne nabrajam sad dalje, Klopa, sve na Da. platformi. Ali ako ti nećeš platformu, nema problema, ali će biti sve Plati duplo skuplje. skuplje. Čak ako odeš na Vizer, pa to je, moja žena voli da to predaje ženama. Kaže, kako vi uspete da kupite, onda mi neki put idemo da se nađemo negde u nekom gradu i sad oni kažu, pa kako je vam uspeo da kupite za 15 evra, a meni uzo 60? Pa nisi se udubila u platforma te Jeste. vara, stalno te navlači, te uzme osiguranje, te uzme ovo, te uzme ono, dakle, Da. jednostavno, ne mora čovek da bude IT man da bi ovoga zainteresovalo. Jednostavno, treba biti deo svog života. Dakle, konkretno, ajmo sad još malo na temu nezaposlenosti i zaposlenosti. Prvo, ubeđen sam i pokazuje istorija, a i sadašnjica, da će jednostavno biti manjak ljudi što se bude više veštačke inteligencije razvija. A zašto? Zato što, šta je za mene svaka tehnološka revolucija, do čega je dovela? Da ono što je bila privilegija više klase je postalo privilegija srednje klase. Privilegija srednje klase je postala privilegija sirotinja. Ajmo sad idem u Nemačku da bude. Pa čekajte, jednostavno, osim nekog ko je narkoman i ko je stvarno baš bez veze, ali ta Nemačka je, ili ajde kažemo Australija mi je bliže, pa svakog je zbinulo. Znači, nema čoveka, ako si se javio i rekao ja sam beskućnik, daće ti stan, brat. Platit će ti kiriju. Znači, nema čoveka koji... sad, druga je stvar, kažu meni, ovi što ne vole mnogo te anglo zemlje, pa pogledaj San Francisco nasta liči, evo taj tvoj London, taj tvoj Sidney, mislim nisu moje Beograd najdraži. Evo vidiš beskućenje, kažem prvo, treba se udubiti u temu. Tamo nemaju lične karte, niti prije u stan za razliku od Nemačke ili Srbije, Rusije, i ovaj ima pravo da bude bilo gde. Ovaj naš policajac kad vidi kao Knez Mihajlović, kaže daj mi ličnu kartu, a ti si iz Paraćina, Marica ide u Paraćin. Ćao, doviđenja. Ne možeš ti da spavaš gde hoćeš u Beogradu, ali možeš u Americi i Britaniji jer nemaju prijavu stana. Primera radi. Ali sad se vratimo ipak na suštinu standarda. Dakle, ta dramatična automatizacija i demokratija je omogućila da stvarno jedan državljanin ili stanovnik Nemačke je zbrinut. Naravno da to košta puno porez za tebe, je li tako, i tvoje drugare, što je veća zbrinutost, veći je porez, to boli, je li tako, ali kad sam se ja bunio kao svaki novi gastarbajter u Australiji na te porez, znači sam izoslovog bio i direktor, predsjednik Rotary kluba i to pripao mi neki najbogatiji klub u Australiji, onda sam ja tako uvek lupao. Znači, moja teorija je da bi napredovali u životu, onda treba da stalno testirate vaše teorije, a pošto ja, ako ipak Srbin iz Bosne, rekao sam, mene je Holanđanin, jedan inženjer preporučio tu, ja kažem, znate šta, ja ću da svoje teze iznosim, ali molim u 4 oka da mi kažete gde sam ja u velikoj disonanciji. Ovo što ste vas dvojica u vašem podcastu govorili, šta je razlika između Nemaca, vaša predstava, šta je mit, a šta je realnost. Mit je da su sve po zakonu, sve tačno, pa nije baš tako, ali isto je razbili mit da nisu komunikativni, da nemaju toplinu. Znači jedna, sad smo otišli
Predleko, ali evo na temu Prešli. sad opet, ipak je tema zbrinutosti. I onda sam ja tako se bunio u tom Rotary klubu, u fazonu, ja sam bio ovde, osnivač Rotary kluba. I to je ovde Fenseraj. Kao mi smo Mhm. baje neke, pa tako to sve nešto, hoteli skupi, pa ovo ono. Tamo je otišao, oni kažu, roste, kako se kaže na srpskom, Zoran Jovičić, John Mitchell, sledeće nedelje idu na pijac da peku ćevape za besplatne ćevape. Kažu, Dobrotvorno je nemojte kao mene, svrhe. pa humanitarni rad, kažu, nemojte mene tamo, pa to je to tamo ima Srbe, ja sam ovde sada obuđa neki deo ministarstva, pa da me vide pečem ćevape, ja bežim ja. Oni, ajde, kao, ne moraš, ajde. Kad sledeća stvar je, Jovičić, John Mitchell i ona, to je ultra bogataši, ono, idu da dele hranu starcima koji žive sami. Ja kažem, ja, nemojte mene, ja sam gadljiv, ja kad namirišem, to, i tako, ja. Onda treća stvar, Izbegavate. idemo u zatvore da delimo knjige. Ja sve to odmah kraj kažem, ljudi, ja vidim po budžetu da ovaj naš Rotary klub daje 1.000.000 evra priloga, nas 30. Dajte, platite te ljude da to za nas urade. Da. I popizdi na kraju taj Holanđanin, pozove me na kafu, Zorane, jel mogu ja sad da ti objasnim šta je? Kaže, znaš šta, za razliku od vas tamo, mi smo shvatili da je mnogo jeftinije da zbrinemo, mi bogataši, da zbrinemo sve ove, nego da nam dođu da dižu revoluciju i da nas pokolju kao vas Kuklom i Rusi motikom. tamo, koji ste bili bahati ili tako dalje. Kažem, kako? Pa evo, ajde, ko sada se buni u Australiji dramatično, a se pobuni, dobije džabe stan, svi dobiju penzije velike, i ko nije radio, i ko je radio ovo. I ja opet se bunim. I on kaže, jedna fraza njihova, kaže, we who are now more fortunate, we must help them who are now less fortunate. Sad, ajde u Less prevodu, fortunate, da. vrlo jaka rečenica. Kaže, Zorane, budi malo mudriji i shvati. Kaže, i sad kao je fraza, mi kojima se trenutno posvećilo, ali kod njih je fortune i sreće i bogatstvo. Znači, mi koji smo trenutno bogati i srećni, posvećilo se, mi moramo da pomognemo onima koji su trenutno u nesreći ili u siromaštvu. I to je ta neka, ali ipak je to deo demokratije, na kraju, evo sad je pobedila radnička stranka tamo u Britaniji, u Nemačkoj, pobedit će sad i u Britaniji i u Nemačkoj, dakle, jednostavno, potreba je stanovništva da se više uloži u zdravstvo, školstvo i ove, da kažemo, niže slojeve, pa onda sledeći put će se pojaviti desni da se smanje porezi, da se pojača preduzetništvo. To je taj balans i to kao neki efekt platna. Izvinjavam se, samo bih morao polako povratna sprega, morao bih vas, eto, u principu slažem se i voleo bih za ovaj trenutak zaustavimo razgovor. Moramo i da zaustavimo razgovor jer se... Ajde, slobodno. Znači, u praktičnom smislu, ja sam veliki pobornik Universal Basic Income. Dakle, to je ono UBI, dakle, upravo to bogatstva koji se stvara, trebalo bi, znači, ja sam proponent, recimo, 10%, to je čita organizacija, čiji sam ja član, ajde krenemo sa 10% prosječne plate svakome, osim penzionera, oni su već zbrinuti. Znači, radio, ne radio, i sad ljudi kažu, sad to je kontraintuitivno, kažu, pa čekaj, što bi dao sad tebi koji radiš? Pa čekaj, mnogo je skupo da se ti proveravaš sada, ajde, da se baviš administracijom, da li ima pravo i zašto ti daj bre svima, a onda će to omogućiti da na primjer, između dva, ti kažeš, ok, ajde sada da napravim malu pauzu, ovo će mi biti hrana, ovo ono, da ja naučim veštačku inteligenciju da budem deo te priče, a ne njen gubitnik. Izvinjam se sad, ali zaista moramo polako, približili smo se vremenskom kraju i okviru. Hvala. Moram da zaustavim. Prvo, hteo bih da vam se zahvalim i definitivno mislim da ćemo imati još mnogo
razgovora i diskusija i mnogo mi se dopada kako pričate, kako razvijate teme i kako imate taj osjećaj za širinu te priče i širi kontekst, što je super. Ja obožavam takve razgovore koji onako kao reka meandriraju, kreću se polako, malesno nekako dođu do poente. A, Ali to je hteo bih moglo da vam uz takvog da. voditelja. Da, Hvala, e, hvala. Kao što rekoh, ukoliko želite da kažete našim gledaocima, slušaocima gde vas, na primjer, mogu naći na nekim društvenim mrežama ili na platformama gde vas mogu naći, da nam kažete, ukratko da se odjavite, pa bih ja odradio odjavu i e, bližimo se baš kraju kraja. da. Izvolite. Pa evo, hvala vam na tome. Za sad je to, znači, pod mojim imenom i prezimenom, Zoran Mhm, Jovičić YouTube kanal. Tu sad stavljena mhm, i ova već polako predavanja sam rešio da tu stavljam. Zadnje je, bravo. na primjer, bilo za profesore i studente fakulteta Univerziteta u Beogradu, u ovoj velikoj Mhm, dvorani Doma kulture Studentski grad, zatim predavanje za inženjere, društvo inženjera, i sad ću stavljati i ova predavanja koje držim u inostranstvu. To je to. Drugi deo je Facebook. Ja sam malo u mhm, godinama da još uvek nisam napustio Facebook, jel tako? Mada vi mladi više volite ove druge stvari, ali meni je zanimljiva i ta populacija šira, jel tako? Jer i to je biračko mhm, telo. Ako se mhm, isprepadaju većina stanovništva, a već Evropa to radi, jel tako? Onda mhm. ćemo pustiti da Kinezi, Amerikanci potpuno dominiraju tom oblašću. Tako da treba imati I meru. pitaju se za sve. Da, da. Jeste. Eto, Eto. Ne, evo, ne. u tom delu toliko, da. Odlično, odlično, hvala vam. Dragi gledaoci i slušaoci, ovo je bila još jedna epizoda podcasta Laički rečeno. Moj današnji gost je bio profesor Zoran Jovičić. Tema je bila tema je bio AI, to jest veštačka inteligencija i svašta nešto što ide uz to. Ovo je bio jedan razgovor koji je šetao dosta od teme do teme, jer su sve te teme nekako povezane. Naravno, ukoliko vam se ovako sadržaj dopada, bacite subscribe, like i share. To bi bilo to. Ćao.